bolje kad ustanem ih da kažem nešto ono. U januar i u februar kako će se ponašati. Zima je tad. Yes. Hladno je januar. Hladno je. Januar. Ko je na garnituru tamo? Niko, ajmo na garnituru, milite tamo. Pa puši, a, ajde da ja legnem onako, kao što znam. Ali ćeš da me čas preneseš, pakućamo se. Nemoj da sereš. Mala treninga. Srati za mi, tamo smo ti. A? Idem da napravim krevet. Spavanje, pa spavanje, šta ćeš? Jel vidiš? Ajde, vidimo sutra. Ajde, brad. Ljubav, jel možeš? Možeš i do kraja. Da si nešto teški misliš. Aha. Ali ti teško ozbiljno, sad budi realan. Ne, ne. Dobro mi. A sam niz. Šta je ovo? Samo ove zebacije, molim.